Arena Cineplex, ali i bioskop Cineplex Promenada sad već tradicionalno obraduju dame za 8. mart. Nažalost, nećemo moći da se okupljamo ovde u holu bioskopa i družimo i pravimo gužu, kako smo to već navikli zbog epidemioloških mera, ali smo pripremili poklone za sve posetiteljke koje budu došle 8. marta da pogledaju neku od projekcija. Tu će biti ruže za svaku damu, bit će za najsrećnije posetiteljke paketi sa, naravno, uvek omiljenom šminkom i bit će različitih vaučera sa popustima i za neke sportske aktivnosti, ali i za kupovinu.